Pozdrav Luksovci, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, u današnjem videu ću vam pokazati sva auta koja su izbrisana u car parking multiplayer, to jest uradit ćemo reakciju na auta koja su izbrisana u car parkingu. Znači, tu je video od Maseh Abdullah i tu je objavio video, znači auta koja su izbrisana u car parkingu, znači sva. Tako da danas ćemo pogledati koja su tu auta izbrisana u car parkingu i eto, prije početka videa, ljudi, vi bacite jedan like, pretplatite se na kanal, također pridružite se mom Discord serveru. I to je to, ljudi, hajde da počnemo. I evo nas, ljudi, krećemo polako da vidimo šta je to sve izbrisano. Znači, evo ovo sve ima, to je Mercedes 190, to je još sve u CPM. Inače, ovo je stari CPM, jedna od najstarijih verzija, tako da sad ću vidjeti. Aha, evo ga, znači ovo je prvo auto koje je obrisano, ovo ne znam tačno sad koji je model, ali ovo je neko japansko sigurno GDM auto. Onako, meni i nije loše iskreno, volio bi da je tu, ali eto, fino je auto, meni izgleda, dobro da vidimo dalje šta je, dobro ovo imamo. Aha, evo ga, tu nam je drugo auto, to je ova, kako se zove, Honda, ovako, ne znam, da li je NSX, ne znam tačno kako se zove, ali znam ovu Hondu. To je jedna od najrjeđih Hondi, znači ona je uživo urađena, samo u baš malo nekih primjeraka i baš mi je žao što se ovo auto izbrisa, ali stvarno jedno prelijepo auto, vidite. Ovo bi bilo u CPM, ljudi, baš ono brutalno auto, tako da bilo bi mi iskreno, to je žao mi je što su izbrisali to auto. A evo ga, još jedno auto koje je izbrisano, to je ovaj Chevrolet stari kabriolet, ali ljudi, ovo auto će sad ponovo dodat, to jest nije baš ovo, ali slično auto ovo mi će dodat ponovo, tako da eto, sad ćemo, aha, evo ga, još jedno auto koje je izbrisano, ne znam ni ovo tačno model, možda da je neki, ne znam iskreno, neću da lupam, da se provaljujem, ali i ovo auto koje je izbrisano i sviđam se ovo auto kao neka limuzina. I ovo je neko japansko auto, tako da iskreno volio bi da je tu još u CPM. Da vidimo, ovo su sve ta auta. Au, ljudi, Golf 6. Ovo je najveća greška što su izbrisali, znači, iskreno, baš bi volio da su ostavili Golfa 6, stvarno, stvarno brutalno auto, ljudi. Ovo im je najveća greška što su izbrisali Golf 6-icu. I jao, kako bi volio da je tu CPM, ljudi, pa je nabuđite, pa i jao, šteta, šteta, stvarno što su ovo izbrisali, baš brutalno auto. Stvarno mi je žao. Evo ga, aha, ima, mislim, ne znam da li je ovo auto izbrisano. Aha, jest, i ovo mi je jedno baš lijepo auto, onako, Jeep, stvarno vidite kako je lijepo, brutalno auto. Onako, može služiti kao mafijaško auto, a usput može i za off-road, stvarno meni je ovo auto isto lijepo i jako mi je žao što su izbrisali stvarno ovo auto, stvarno mi je prelijepo. Tako da dosta, dosta dobrih auta su izbrisali, jel? Ova ima, ja mislim, kod na... Nema, ni ovaj, ovo isto neki kao onaj... Kako se zove, isto je japansko, Lexus jest, samo neki malo drugačiji model, ali ima sad sličan jedan Lexus u CPM. Tako da eto, čekajte, znači izbrisali su i ovog Range Rovera.
ne znam da li će ga pokazat poslije, ali evo tu se on vidi. Poslije ovoga, sam sekundu, aha, evo ga. Znači, jel ovaj Range Rover izbrisan? Jest, ljudi, i ovo mi auto baš mafijaško. Ovo bi baš volio da su ostavili, baš ono mafijaški Jeep Range Rover. To mi je jedno od ono najmafijaških vozila, kad je full crn. Range Rover baš mafijaški, tako da i ovo mi je jako žao što su izbrisali. I tu je ovaj Dodge Charger, mislim, ovako, jel? Uglavnom imamo ovu auto u CPM, samo sad što su ovog izbrisali, ali dodali su novijeg. Dodali su novijeg, tako da iskreno ovu auto Dodge Charger mi nije neki... ovo ne bi iskreno volio da vrati, jer nije mi ovo neko auto zanimljivo. Tako da, eto, da vidimo dalje. Jao, ljudi. Stari BMW X6, jedno od najboljih, najlegendarnijih auta u CPM, od starih auta, stvarno ljudi, ovo bi baš volio da je tu, znam, može se isto nabaviti preko nekih hakova, ali opet nije to, baš bi volio da vrate ovog BMW X6 starog, uglavnom vidio sam još neko auto, sam sekundu, ja mislim da ga je preskočio. Ali vidite, evo ljudi, opet koliko su auta malo drugačija bila. Evo vidite ovaj Audi da imao malo drugačije grilove i to. Da vidimo još, aha, izbrisali su ovoga Bentleya. Dobro, ovo mi iskreno i nije nešto zanimljivo auto, tako da i ono, to kad bi vratili, meni bi bilo svejedno, onaj, nije mi nešto zanimljivo auto, ali ovo auto mi je zato jako zanimljivo i predobro i volio bi da ovo auto vrate u CPM i ne znam uopšte zašto su ga izbrisali. Stvarno mi je prelijepo auto, Mercedes SLS, ono baš prelijepo auto, to je sportsko auto, baš mi se sviđa, prebrutalno izgleda i ne znam iskreno zašto su ga izbrisali. I tu nam je Aston Martin, da vidimo, vidite Aston Martin, pa dobro, šta bi sad rekao za njega, meni je jako lijepo auto, a meni bi bilo svejedno da li će ga vratit u CPM, ali iskreno volio bi, stvarno prelijepo izgleda i volio bi da ima jedan Aston Martin u CPM, tako da... Eto, tu nam je i ovaj McLaren stari izbrisan, tako da volio bi iskreno da ga vrate. Ovo mi je jedan od najljepših McLarena, taj malo stari, tako da volio bi da ga vrate iskreno. Stvarno mi se sviđa auto, da vidimo. Da, ovo auto je bilo, ljudi, evo vidite, Dodge Viper. Njega, on je bio u CPM, pa su ga izbrisali i vratili su ga u update-u prije neki, ja mislim predprošli update. Ono kad su dodali novi grad, tad su vratili ovaj Dodge Viper, tako da evo jedno auto je vraćeno u CPM. Tako da to mi se sviđa. Da vidimo šta imamo još tu. Au, ljudi, stari Audi R8 koji izgleda brutalno, baš bi volio da ga vrate i ne znam zašto su ga izbrisali. Iskreno, meni ovaj stari R8 ljepši i bolji od novije R8-ce, tako da baš mi nekako, ovo mi je jedan od najljepših Audi, a stvarno volio bi da vrate nam stari R8, izbace novi. Da vidimo dalje, tu je, jel, da, gledajte ljudi, ovaj Porsche, znači, prebrutalan, onaj stari 911, i on mi je iskreno jedno od legendarnih auta, i volio bi da ga vrate. Ovo je auto stvoreno za trke, stvarno bi volio, i ne znam iskreno zašto su ga izbrisali. Jel, ljudi, dosta nekako legendarnih tih auta, koji su izbrisali, svi bi volili da ih vratimo.
Evo vidite, recimo tu je bio Agera, on je bio prije 350.000, vidite sad je on najskuplji auto u igrici, milion i nešto. I to je to, eto, sad da vidimo i likove. Znači bilo nam je drugih likova, evo tu je nam je ovaj lik, onda imam ovoga u dukserci, dole ovaj u zelenoj košulji, u ovim. Vidite, stvarno, evo to vam je stari CPM, vidite kako izgleda i danas je iskreno dosta napredovao CPM što se tiče mape, grafike, auta, svega. Tako da, veliki napredak su radili i danas je CPM 16. najigranija igrica na mobitelu. Tako da, evo vidite, tu su sva. Evo vidite kako je lijep ovaj džip, što sam vam već govorio. Jel, evo ovako vam je izgledao i meni u starom CPM-u. Stvarno, onaj, dosta su napredovali. Evo vidite, dobro, ovaj mjenjač i volan, to je ostalo isto i neke ove tipke. Ali opet kažem, dosta je napredovao CPM. I to je to, eto ljudi, to su auta koja su izbrisana, to jest to su neka od auta koja su izbrisana, nisu ovdje sva, jer znam da je bilo još nekih auta, ali to ćemo u nekom od sljedećih videa. Tako da, eto ljudi, to je to za ovaj video, stvarno mi je ono, žao što su izbrisali ovakva auta, ono, ali opet najviše bi volio da se vrati Golf 6 i tako, ima još par auta, ali iskreno volio bi da nam vrate sva auta u CPM koja su bila, jer dosta legendarnih auta su izbrisali, tako da eto ljudi, to je to. I ljudi, to je to za ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, lupite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!